Bili ste tamo kod Poljskaržana? Pa da, i tamo je veliki problem sa vodom, nekoliko kuća je ugroženo, a potencijalna opasnost je možda i za 50 kuća. Tako da smo odvezli jedan kamion materijala i skip iz vodovode je trenutno tamo. Naši a gde je to baš? Pa sad kako da vam objasnim, znači taj deo, da kažem, iza benzinske pumpe, u tom delu tu. Tu postoji jedan kanal koji trenutno pravi problem. Ali kažu ovde, da, vi ne znam da li možete, ja ne mogu da prođem tamo, kažu da je tamo... Sad ću da odem tamo da vidim o čemu se radi. Kako ćete, čime? Vidjet ćemo, znači... Ne, sa ove strane ne može da se probije. Znači, mora da vidim na licu mesto o čemu se radi, u kontaktu smo sa Svetenom Savovim i vidjet ćemo, znači, dovest ćemo skip, mehanizaciju, sve što može. Zvala me žena neka tamo, kaže, voda ušla u podrume, skoro do vrha. E pa sad stižemo ovde i moram da... Taj deo je najopasniji. Da, da. Ništa, idem sad odmah tamo da probam iz 37. divizije da odem do njih da vidim. Na ovu stranu ne možete sigurno.